Dobro veče, dobrodošli u 4,5 muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Zabavlja vas bend Ane Štajdohar bez Ane Štajdohar. A sada 4,5 muškarca. O, dobro večer, dobrodošli u još jednu epizodu 4,5 muškarca s Ivanom Ivanovićem. Gospodo, jeste dobro? Nije loše. Eks, sve kako treba. Odlično. Lokić se divno izgledaš. Došao i Lokić. Hvala ti, da. Ti si doveo decu na snimanje? Jesam, da. Ako je, slikali smo se sa tvojim decom odmah ispred ovog ogromnog penisa. Kako dolikuje. Tako se ja htio kažem, Centar socijalni rad, ja nemam ništa s tim, to je on... Da. On je tražio, on je rekao... On je insistirao, da. Da. I još je rekao, to su moja deca, ako ja želim da budu blizu penisa, ona će i biti. Tako bi. Živim rečima, tako se. Tako da, odmah, ja samo skinem odgovornost sa sebe, molim te, ne mogu da... Ne, rekao sam pored umetničkog dela. Nisam odgovoran ni za ovo što mi svako ovako izgleda. Neko je na televiziji mislio da je zanimljivo da Nikoli, onom našem komičaru, daje da mi ispeglo sako. I... Dobro ga ispeglo. Da, jeste. Ovo strano je dobro, ovde malo ne znam šta mu se desilo, ali dobro, šta da radimo. Tako je, kako je, da krenemo s epizodom ako ste raspoloženi. Da. Publika, jeste vi u redu? Još uvek ste malo onako, nešto ste nezadovoljni, ja bih rekao. Samo recite ko vas dira, ja ću mu mamu, maminu, odmah, nemoj da brinete. Ako sam ja, onda jebi ga. Ako sam ja razlog, onda šta da vam kažem, tako je, kako je. U svakom slučaju, najvažnije je da mislite ono što govorite. Ju nemamo znanje, možete me pitati šta hoćete, ja malo o tome znam. Aleksandar Vučić uvek misli ono što govori. Ovo je sada faza u kojoj sam ja, s pitanjima. Šta se dešava u Bane? Možda, znači ja vrlo malo o tome znam. Ali pričaš. I to je to. Ali pričaš, pričam, da. Ja mislim da, znaš kako, ja sam ispratio to i on je u fazonu, teški dani su pred nama. Da. I šta mislite o ovome, teški dani su pred nama. I fudbalska reprezentacija, teški dani su pred nama. I vremenska prognoza, teški dani su pred nama. I mislim, čini mi se da samo o tome priča. Samo to. I na kraju prirodno je bilo da prosto je generisao na srču, na Google-u, da Google sam napravi neku pesmu o njegovim izjavama, pa evo da vidimo te. Zamisli kako bi lijepo bilo kada bi bila samo moja, kada mi dođu teški dani da me zagrli. Kada bi bila samo moja, kada mi dođu teški dani, da me zagrli ruka tvoja. Kosovo pred Srbijom, teški dani najmanje od 2018. Da, teški dani su već 5 godina su teški dani. Ali i oporavak... Dobro, mi to najbolje znamo. Za 2-3 nedelje ide... Bolje i lakše, a za 2-3 godine kidanje. Mada je sada rekao da su najteži dani, a najteži dani su bili samo 3 puta do sada. Ali najteži dani, ljubavi moje. Pa dobro. Ja zamišljam njega kako peva ovo. Više puta rekao najteži dani. Ovo su oni glasovi koji su dominirali 80-ih. Ali imali smo to kao najteži dani, 2 nedelje, naredne, ključne. I bila je ova zima nezapamćena od rata do ovamo, do sada tako. Ne, zime su nezapamćene, dani su teški, a nedelje su ključne. Nedelje su ključne, tako je. A 2-3 godine su najbolje. I logično je da se postavi pitanje onako, pa kad će biti bolje? Pa nije logično, imamo da ulaziš logiku u ovo priču. Ali čekaj, ovo zlato. Ne, bre, odmah ću ti reći, nije logično, čovjek 10 godina priča isto i ništa se ne menja tako da vrata. Pa kad će biti bolje? Čekaj, zlato doba Vi ne razumete. To znači da je već bilo bolje. Ne, sad je bolje. Sad je bolje, dok traju teški dani. Ako mogu samo da vam dam, da vam rasvetlim slučaj. Ajde, molim te. Znači, niko ne očekuje da bilo ko razmišlja o ovome što se govori. Tako je. Znači, vi sami sebi komplikujete život želeći da razumete šta je to što se govori. Znači, kad slušamo predstavljamo, ne razmišljamo. Tako je. Nego samo da funkcionišemo makinalno po njima. Trans, kao si gleda nekada one
sekte po Indiji, znaš, kad uđu u trans, jel se bodu šiljcima i ništa ih ne boli. Tako mi uđemo u trans, teški dan. To je poezija, to je poezija. Ima naziv za to, ima naziv za to, to se zove intuitivno rasuđenje. Eto ga, brazi. Intuiciji. Eto ga. To je to, bre. Pa, jel osjećaš? Ja samo zamišljam njega kako peva, teški dan i to, te vokale obožavam. To je, 80-ih nisu bili efekti kao danas. Ne, moraš sam praviš. Praviš tušu, moraš dve cigle da ovdje, onda kad peva čuđe, oni mu zavrću jaja na refrenu, znaš. Teški dan, ljubavi moja. Ljuba Aličić, falseto. Pa taj fazan, da. Čovječ, ja nisam znao, ja sam bio ubeđen. Mora da viš ovako u studiju da pevaš, znaš. Da, pazi, a Ljuba ima i ono pumpanje gume. On je, da se zvuče. Ja sam ubeđen da ne znam da pevam, ja samo ne znam, nemam lika koji dobro zavrti. Tako je, u razeru, zato si sediš pored Loki da malo... Najveći je problem bio uživo, ko će zavrći jaja da se ne vidi. Pa to je bilo sajla neke. Pa nekad je uživo, zato se peva samo do ovdje. Ne vidi. Znači nama pa šta mislite, zašto ja vidite samo sto ispod stola, ne vidite ništa. I te 80... Ispod stola ima jedan što zavrće jaja, jedan što glanca cipele. Te 80-te su... Jedan što menja pelene. Zdravku iz Pančeva, da. 80-te su za pevače bili teški dan. Da. Znači, za sljedećoj konferenciji za štampu da neko od novinara zamoli predsjednika da otpeva to nešto. Izvini sam se, Milane, sad nije pevanje, sad je cipelo. Da, sad najavljujemo. Vreme za debilariju. Znači, tu je jedan tweet Gorana Vesića koji je spektakularan. Ukoliko dođe do potpisivanja, do potpisivanja ugovora o rehabilitaciji zgrade sa SNO. Izvini, sad je rehabilitacija. Sad je rehabilitacija zgrade. O svemu ćemo obavestiti javnost. Pobogu, dakle vam ideja da nećemo. I sve će biti urađeno po zakonima naše zemlje. Samo da ih donesemo. Ono na čemu ćemo mi insistirati jeste da se uradi memorialni centar koji će podsjećati na bombardovanje kompleksa. A to možete znači, na primjer, hotel i jedna prostorija kao memorialni centar. Ne, zašto meni najče? Ja ne znam, iskreno, prvo kako memorialni centar za žrtve u hotelu. Kao, evo, možete popiti kafu u memorialnom centru, tu ćete vidjeti žrtve bombardovanja, 2500 mrtvih Srba, gledat će vaš kapućino, a nemojte da brinete, mi smo to i uradili zbog toga da biste vi jednog dana, tako je sve po zakonu. Može i u meniju da se ubaci neko jelo. Ne u meniju, nego će biti sala za sastanke u siromašeni urani. Goranija podsjeća na agresiju. Ili onaj drnč. Goranija podsjeća na nasilje. Znaš, tako da bi to moglo. Ali evo, sve će biti po zakonima. Zakoni još ne postoje. Oni će ih doneti da bi sve po njima bilo. Ako uopšte ičega bude, tako da ovo što je javljeno da se već desilo, se nije desilo, iako su svi rekli da se jeste desilo. I on isto kaže, nema ništa, ali tražili smo memorialni centar. Tako. I sada, da se vratimo na Dragana. Ti trajiš ekologiku u ovom svijetu. Pokušavaš da razumiješ. Dopada mi se izraz rehabilitacija. Ne, to je ovdje. Tako je. Znači da je zgrada bolesna. Tako je. Rehabilitujem polovan auto, malo prešao. Ne, znaš što je to? Ako imaš valihu, to je onda rehabilitacija braka. Jer ti ulaziš nazad u njega. Ja sam u ovom trenutku opterećen isključivo svojim razmišljanjem kako da rehabilitujem ovaj sako za sljedeću epizodu. To me muči, da. Znaš kad ima jedna stvar koja te nervira, nešto ono? Vi kako je gledam, gledaj joj, vidi joj. E, pa vidi, Milan ove što je dole, ne ga zategne od ozda ovako, razumiješ? Milan, Milane. Što ne upašeš u farmerke? Najnormalnije. Vidi ga ovo, Jakar iz Mitrovića. Šta mene pitaš, ja sam sam iscepan došao. Pa što si došao pozeran stvarno na televiziju? Došao sam potpuno normalan, nego ima puno nekih pasa ispred studija. Ne, nije nego ovdje Điđa igra na staru kartu, dove decu na snimanje i sad kao nećete valjda pred decom da me... Da. Ne, dove je decu iscepan, je došao da prosi. I sad ja bi normalno reagovao, Bane, odvedi decu na sladoled da mi njega, ali ko će decu da da Bane tu? Kako bi ti rekao? Nije dobro ni za odrasle. Aleksej se već vrpolji, vidim da će dode u nekom momentu. Aleksej, da. Aleksej, je ti dosadno? Malo. Jeste, da? Jeste. A vi se u vrtiću kao bolje zezate, smrade jedan mali, šta? Vi ste kao duhoviti, šta? Ono u fazonu, u vrtiću imao se jedne. Pa čale, izgara na šljaci ovde da ti obezbedi sve što imaš. U vrtiću si razbio glavu, vidi ovde. Sad ćemo tati da razbijemo glavu. U vrtiću si razbio glavu ovde, ima još 3 sata vremena da ti se desi nešto loše. Ne brineš ništa. Pun studio struje, ne bitno. Pun studio Baneta. Nuklearna energija. Tako je, to izgleda budućnost. Nismo sigurni da li je budućnost, ali izgleda jeste budućnost. Svi ćemo izgledati ovako. Tako je, jeste. I ono što je najvažnije, to je da je naša država pristupila ozbiljno celom projektu u 5 koraka. Normalno.
Kada mu je potrebno negde, računali smo najmanje četiri ova male modularne nuklearke koje su sad postale popularne i koje svi rade. Mi smo pre svega pričali o malim nuklearnim reaktorima kao novoj tehnologiji koja u perspektivi treba da se pokaže i kao manje rizičnija i efikasnija, ali da manje košta. Modularno. Četiri puta. Grčiće, što mi nisi javio da si imao manji požar na B1? B1, znači modularno iz četiri, znači imamo A1, A2, B1, B2 modul, to je sve okej. Iskreno, ja mislim da možda treba da pošaljemo neku poruku, samo sad da bi bio ozbiljno shvaćen, moram da uhvatim sako da... Evo. Dakle, ja nisam protiv nuklearne energije kao takve, ali tvrdim da vi niste... Vi ne možete to da uradite. Nemojte, molim vas, to da radite. Vi nemojte staviti kocke na Trg Republike. Okej? Znači... A kocka ne možete zapaliti. Znači, nemojte vi sa nuklearkama ništa. Ja kad pomislim da vi montirate nuklearke, brate, mili, plače mi se odmah, razumeš? Nemojte i zbog vaše dece i zbog naše dece. Makar nam gasili svetlo u 10 uveče. Ne, ne, ništa, sve je u redu. Samo ništa vi i nuklearna energija nikada u istoj rečenici i na istom mestu. Znači, eto, ja vas molim, nemojte... Ali ako eksplodira nuklearka kod nas, mislim, mi ćemo to rehabilitovati malo napraviti. To su male, modularne. Ko će rehabilitovati? Slušaj. Znači, kolike su to volice? To je malo. Ama, ljudi, ovi ljudi ne smiju da diraju ništa što je opasno. Prosto ne sme se dira. Slušaj, to je za 15 godina. Mići će da ima 80, znači do tad će da nauči da barata. Ne, i da ne daju Mići, oni ne mogu brinuti. Jednu stvar su samo uradili kako treba, restauraciju spomenika pobednika. To je jedina stvar koju su oni radili. Jedan pobednik bilo. Sve je drugo, to je bilo dobro. Skinuto, uređeno, koju treba vraćena nazad bez posledica, eno ga čovjek stoji još uvijek. Ali znači sve ostalo što su radili, bilo je neki kontroverzi, nešto nije valjalo, nešto ne znaju, ne znam, znači nemojte, ko Boga vas molim. Znači ti se bojiš ono Miloš Veliki pa vožnje u suprotnom pravcu, taj neki fazon. Pa taj neki fazon, brate, ja se bojim, zato što naš Miloš Veliki, ajde, to može se otkloni, ali nuklearka samo jednom, kako bih ti rekao? Može se otkloni jednom. Teško se rehabilituje posle, da. Jedna greška i čao. Tako da, eto, toliko toga ste uradili, pa ne morate sve vi, majko. Ostavite nešto i deci. Pa šta je dobro kod nuklearke? Ako eksplodira, to ne mora Mića Grčić da javlja predsedniku. Tako, on će znati sam, da, ne mora. Može spali telefon, da. Draganče, ti si obratio pažnju na neku izjavu Tome Mone. Jeste, meni je vrlo zanimljiva izjava zato što uvodi u javni prostor jedan novu vrstu, pošto su bila evociranja uspomena na odgovor na pitanje šta ste radili tokom bombardovanja i... Svi smo se prisetili tog perioda. Prisetio se i Toma Mona. I sad, ako nemate slučajno u biografiji, ne znam, to da ste bili mobilisani ili imate ratni staž, pojavila se nova forma kako možete da kako što pokažete da ste bili aktivni i brinuli. To je takozvani zamenski patriotizam. Evo kako to izgleda. Zaboravljamo kako je to bilo od 2000. do 2012. Pazite, nama sad pričaju i predstavljaju se kao patriote, neki ljudi koji su 99. pobegli iz zemlje. Pobegli u zemlje agresora. Prvo da pričam pre svega o Milošu Jovanoviću. Ja sam tada imao 16 godina, morao sam da izvadim ličnu kartu, jer su svi valjda od 16 godina potencijalni vojni obveznici. Ljudi su bili u zemljama agresora, tamo plaćali porez. Moj vozač, ako mi dozvolite, moj vozač je koji je mlađi od Miloša Jovanovića, je bio u vojsci, bio je na Kosovu, bio je na Košarama. Nije on bio tako mlad, imao je 24-5 godina. Kakva je on to posla tada imao? U biblioteci neko da izučava? Dok naš narod gine na Kosovu i Metohiji, dok se mi borimo sa celim svetom, pazite, sami bez saveznika, se borimo za našu istoriju, da odbranimo čast našeg naroda. I zato ni danas nećemo da uvodimo sankciju. I zato i danas, koliko god nas pritiskali, nikada nećemo priznati Kosovo i Metohiju. Nikada se nećemo odreći našeg naroda u Republici Srpskoj. Spremni smo da budemo na evropskom putu. Mi jesmo na evropskom putu. Ali branimo fundamentalne principe naše politike. Evo ga. Znači, sve jasno. Au. Ako ja nisam... Sad postoji pitanje, koji su to fundamentalni principi? Da. Čekaj, da upostiš pitanje, gospodine Momiroviću, šta ste vi upravo izgovorili? Da, ne, pa ne znam. Ne bi on to... A šta si ti, šta tebi ovde bilo... Pa meni ovde bilo zanimljivo, ti sad
kao, kažeš, eto, ja imam šofera, on je bio na ratištu, bio na Kosovu i stači time, ako je, sam ja njemu poslodavac, on se računa za sve. To su njegove emocije i uspomenu. Tako je. I sad ja prisvajam, kao on meni, kao pošto je moj šofer... Ako sam ja služio vojsku u ime cele ekipe. Da, i on, ako mi još vozim, znači u kolima smo. To je kao kad prelaziš granicu, pa ono neko ima jedan pasoš ovaj neke druge zemlje, pa možeš da uđeš kao na onaj red EU. Znači, ako ima jedan EU pasoš, ceo auto se prošvrcuje. Tako da to znači da ti možda platiš tako za bilo koju uslugu patriotizma, humanizma... Ne, meni je super ovo da neće da napuste naš narod na Kosovo i Metohiji. To je... Bukvalno ti možeš kaći šta god hoćeš i da radiš suprotno, bitno je samo da si rekao na televiziji. Mislim, dole je sve napušteno. Dobro, dobili su bankomat, ajde, neću sada da... Ali, ne, bankomat je sa ove strane. Bankomat je na granici, malo samo dođe do granice, uđe u Srbiju, izvade dinare i vrate se na Kosovo gde ne mogu da potraši. Mobilni keš. Mobilni keš, kao, to je neka kao old school aplikacija. Da, ovde neko digniti pare i donesi. Ovde neko dignalo. Ne, mislim da je u principu da sve ovo što je nabroja, oni će da daju. To je neka moja procena. Mislim da je sad Republika Srpska na redu, ako dobro pratim vesti, pritisnuto sa svih strana i tu će da bude neka, kako mi to kažemo, kraju rakataljka. Tako da, eto, možete da skupljate ove njihove izjave pa za jedno... Da, Volin je rekao da oni imaju plan da kidnapuju Dodika, Amerikanci. Ja to ne znam, stvarno ne bih voleo da se to desi. Mislim da niko ne treba nikoga da kidnapuje. Ali imaju plan da izvrše to, siguran sam, ozbiljan pritisak po pitanju Republike Srpske, gde se narod Republike Srpske oslanja na odbranu od strane naše države. Ja tu ne bih bio veliki optimista, kao i nikada u zadnjih 30 godina. Ali, nadamo se... Ja sam sad bio za vikend u Banja Luci. Mnogo pozdrava iz Republike Srpske. Ne, Republike Srpske je veliko srce i ljubav za njih. Ja samo ovde pričam o njihovim političarima i našim političarima. Tako je. To treba svaki put da se naglasi. Ja mogu da budem skroz precizan. Teško da neko voli Republiku Srpsku kao ja i ljude koji žive tamo. Išao sam bezbroj puta, ali samo ne volim ovih... nekoliko hiljada koji su glasali u trafostanicama. Izvini, molim, nemoj sami prekidaš. Ko je glasao ovde u trafostanicama, to nije okej, vas ne volim, a sve ostale obožavam. Ali politika koja se vodi je vrlo opasna po vas, koncentrišite se sada, zajebano je vreme za vas. Nije za zezanje, nego je zajebano. Zezancija, nego je zajebano vreme. Ili teško, što bi rekao Điđa. Tako da budite fokusirani, nemojte sumnjati uopšte u našu ljubav i privrženost naroda narodu, ali sumnjajte u privrženost političara političarima. To... I nemojte da dođete na izbore ovde kad budu. Šta si teo da kažeš? Teo sam da kažem, ako vas neko pita odnosu, vi kažete, evo imam ja, Dragan, on je, znači, vi svi isto preko mene, ja sam vam delegat, tako da... Da, za Republiku. Da, vidi, još nešto dodam. Sad sam bio u Sarajevu pre 10 dana. Divno iskustvo. Toliko ljubavi, toliko dobrih poruka i tako dalje. I generalno moj utisak je sledeći. Znači, zaista, mi smo odrođeni od svih političara ovde. Sve zemlje bivše Jugoslavije vode poremećeni ljudi. Poslednji put kad je to bilo tako... Nije valjalo. Okej? Znači, samo se saberite, probudite se, ne dajte manijacima da vode zemlje. Eto, to je... To je neka poruka. Điđo, imamo jedan trend u... Imamo jedan trend u gostovanjima televizijskim. Toliko je potreba da se pravi program, toliko je poziva da se gostuje. Da se sad priča o svemu i svačemu. Da, i toliko je priča i ne moraju uvek da budu suvisle priče. Može onako nešto. Jedino mene niko ne zove da gostujem negde. Si primetio? Pa, primetio sam. Biće da je zbog mog karaktera, ne znam šta vi drugo mogu. Ne, zbog sakoa. Imam ja sako za gostovanja. Nisu znali do sad. Ja za gostovanje na televiziji imam i košulju koju mogu da zakopčam i sako koju ispeglam kako treba. Ima i priču neku. Što ga ne zove? Priču ti i ne treba, realno, za jutro. Priča mi i ne treba. A mogu i da pustim kosu ako me zovnete na vreme da zakažete gostovanje. Gladi se ne izgleda. I da skratim bradu. Ja bih ga zavljeno. Ali ima ljudi kojima fizički izgled nije od pomoći. Nije, da, ali onda se oni vade na reči. Na priču koja tek nije od pomoći. Da, priča je fantastična, pogledaj. Nažalost mi Srbi 3 miliona i nešto Srba puši. To je dnevno 20 cigareta. Šta si teo da kažeš, brate? To je 3 miliona Srba dnevno na 20 cigareta. Koliko su mi siromašni ljudi? Mi pušimo te cigareta. Nije ni čudo što se gospodilo. 3 miliona ljudi puši 20 cigareta. 150 miliona ljudi puši cigaru. I da idu svi u krug, brate, malo je. I onda se čudimo što se razboljevamo, što virusi vladaju. Ja ću vam dati oko 300 gostovanja televizijskih svakog dana se ostvari na srpskim televizijama.
To je na nedeljnom nivou 2100 televizijskih gostovanja, okej? Okay? Pa da si Bizmark ne možeš da izdržiš da svuda pričaš smisleno i da će ovdje ide iza parlamentom priča o pušenju, 3 miliona, 20 cigareta, veze nema sa životom cijela. Treba ispuniti sat vremena. Priča bila o ekologiji, pa pušači zagađuju, ovi svi u skupštini ekolozi puše i onda je tako došao do... A ako su ekolozi, zašto puše? To je... Možda puše bez filtera, pa ne zagađuju. Pa ne zagađuju zato što puše 3 miliona ljudi 20 cigara, to nije zagađenje. Dosta sam da... Pola dima svako. Pa ne pušuje mnogo, realno. Pa svako lizne onaj filtr. Možda duvaju, mislim, otkud znaš? Šta duvaju? Mislim, nemam pojma, ali možda puše elektronske cigarete. Ne mogu da duvaju, brate, šta ti ne radi Jovanjica, nije... Onda smo u krizi, svi skupa, da. Zove je ozbiljno uzdrmana. Pa najteža vremena su tu. Teška vremena. Teška vremena. Izvini, samo da iskoristim priliku, sad me izvinim svima koji bi bili pogođeni ovim što sam rekao. Meni u principu ne smeta ništa. Država treba da gaji drogu, jer najbolje to bude kontrolisano. Zašto naroda puši bugarska sranja kad mi možemo da proizvodimo? Tako je. To je neka vrsta legalizacije. Pušimo domaće. Pazi, živimo u vreme koje ti sad kažeš ovako nešto i odmah ide neka drama. Yes. Ti si rekao, mi nismo tako da ja... Evo, ja lupetam gluposti da bi se mi zezali. Ništa nije ozbiljno, nemam nikakve prave informacije. 3 miliona Srba puše 4 jointa, znaš kada? A baš bude topina. Ali bitno je da je domaće proizvodnje. A domaće. Pušimo domaće, da. Montaj domaće. Ja, vidi, ja sam za legalizaciju, to se zna. Ja sam za legalizaciju, za ubacivanje u biznis tokove i za naplatu poreza i svega. Narod neka puši, država od toga nek finansira škole i bolnice. I onda ovi ljudi koji puše će da budu u fazonu, evo, bar će dom zdravlja da renoviraju. Nije ni čudno što te ne zovu po ovim emisijama. Mene je ovo čudna ideja. Čudna je u onom delu da država posle zida bolnicu. To se ne dešava. Kako se ne dešava? Pa, šta mi šta holanđani rade? Holanđani po cijel. Stvari koji holanđani, a pusti njih. Ma to, holanđani. I onda... Čuča, pa šta bi ti, vrate, ide legalizacija, ali ovo uđe u budžet, iz budžeta zna se šta se radi. Prave se putevi, škole, bolnice. I kampanja onda imaš... Duvam za vrtić maslačak. Tako je. Zasad čega šta ide, razumeš? Maslačak. Sutra uveče poseban event u Luci Beograd, da duvamo za dom zdravlja Palilula. Ali u Holandiji preteruju, pa onda neki lik od mrtve mačke napravi helikopter. Znaš. Užas. Maslačak. Bude nego od žive. Ne, pa vidi, da ti kažem, idi u Kaliforniju, vidi malo sveta. Raspitaj se malo. Draganče. To je sve modularno, da se razumemo. To je sve modularno. Modularno dovoljno. Za nas. Draganče, ti se bavio radom privremenog organa u Beogradu. Koji je vrlo zanimljiv. I da, koji je multimedijal. Gdje nešto ćeo kaži, izvini. Treba nam modularna nuklearka. Deca ti sedu u prvom redu. Ne, ja sam teo kažem da mi se dopada što sad privremeni organ, kako što zove. Ne zove se više Skupština u Beogradu, nego privremeni organ. Što daje malo mistično, kao šta je to privremeni organ. I kako izgledaju ti... Pa to je kao penis sredovečnog muškarca. Pa recimo. Nekad je privremeno je... Vremeno. Da, aktivan. Kad je dobro vreme, ti kažeš ovo je sada privremeni organ. A kad su teška vremena? A kad su teška vremena, sad, nije tvoj. I sad kažeš privremeni... Kako izgleda ta sjednica multimedijalna? Kupsi mi da organ koji ne radi, ne znam šta je od danas. Razumno. Taj organ je sad multimedijalan. Pošto, može to. Predsednik, ja hoću da kažem da je predsednik samo uvrnuo jednu praksu s Novog Beograda gde su stalno bili neki ekrani gde se on obraća, pa sve sa titlovanjem za oni koji ne čuju. Pa, mislim, on je navikao, on je uveo taj multimedijalni pristup, ali ga je sad i uveo privremeni organ. I meni se to jako dao. Evo kako izgleda opis jedne sednice. Da li se o nečemu razgovara na tim sednicama privremenog organa? Kako sa vama komunicira Aleksandar Šapić? Te sednice najčešće traju 5, 6, 7, 10 minuta, sem kad Šapić donese da pusti neki film ili video sadržaj. Dakle, on je u... Kako video sadržaj vam pušta? On je u par navrata doneo prosto laptop i pre početka sednice puštao neke snimke sa različitih televizija gde ko šta od članova privremenog organa govori i na to se osvrtao i komentarisao. Nije mu se svidelo to da kako šta ko govori i onda se na to osvrtao i davao te svoje komentare. Ja mislim da ako se njemu
ne sviđa nešto tog tipa, šta ću ja recimo danas reći ovde, pa nek dođe on sutra ovde, pa neka kaže, ne sumnjam da bi to bilo moguće. Ili neka dođe zajedno pa da to kažemo, a ne da tamo, dakle, to je uložen neki napor, te su emisije snimljene. Znači, nekoj sednici, sledećoj sednici privremenog organa može se desiti da... Može se desiti da gledamo ovo, da. Dakle, to je uloženo neko vreme, znate, i neki ljudi tamo sede, snimaju, seckaju, montiraju, puštaju te priloge i tako dalje. A šta vam kaže? Pa on prosto... Vlada hoće... nije u redu ovo što si rekao ili sram vas bilo, mislim, pokušam da razumijem kako to izgleda. Ne bih ja citirao njegov rečnik ako dozvolite, dakle, ali on sada iznosi neko svoje viđenje svih tih stvari, polemiše sa tim ekranom i tako dalje. Tako da mislim da je najbolje da on dođe na televiziju i objasni šta je hteo da kaže. Da, ali neće da odgovara ni na pitanja. Ali polemiše sa ekranom. Dobra je to polemika sa ekranom. Ja mislim, koleginica malo... Kako da to kažem, ishitreno reagovala. On je rekao da neće da odgovara na njihova pitanja. To ne isključuje mogućnost da dođe u studio i vodi ljubav sa ekranom. Da gostu sam da priča, donese svoje stike i komentariše. Pa da. Pusti neku laganu muziku, možemo bend da pozivimo, nešto malo Demanja pegla saksofon u pozadini, Šapić ulazi sa ekrana, malo... I tu je N1 ili Nova S i on hoće da priča preko ekrana sa N1. Ne, on hoće da priča sa ekranom, a ignoriše novinarska pitanja tu, razumiješ? Dobro, ali to može da bude program Nova S. Naravno! Hoće. Aca Šapić... Program N1, ja bih dao prednost njima. Ne, program N1 na ekranu, a na Novoj gostuje. Nova S je... Ne. Gostuje na N1. Dobro. Nova eventualno može se ubaci u taj prilog s kojim on razgovara. Jer ja mislim iskreno da N1 jeste nosilac tog rata sa Šapićem. Onda ima neki čovek... Mi smo tu, kako da vam kažem... Ima neki čovek koji montira te priloge za... Ja nisam znao, to sam pitam da li Bane zna tog čoveka, mislim. Neki ljudi montiraju, neki ljudi to pakuju. I mi sad recimo možemo da nešto kažemo što... Da li ikad pušta nas, to me zanima? A to i mene zanima, daj da ga pozdravimo nekako da mu nešto... Da, ali ako ga pozdravimo, on to neće da pusti. On će kaže, evo, pozdravljaju me ovi. Ali glupo je i da vređa, mislim, ne želim da... Ne, ne bih ga vređao nikad, pa nisam... Ne želim da nerviram... Znaš, na taj način. Mi njega ne možemo da pitamo da li je gledao nas, jer je to pitanje sa Nove S. Mi možda možemo da tvrdimo, pa da se... Ne, mi samo možemo da apelujemo na Aleksandra Šapića. Evo, ako smo nešto zaslužili za 15 godina karijere i ovoliko epizoda, ako može da nas pusti 30 sekundi na privremenom organu... E, molim, ja bih stvarno voleo ako biste nam... Ako nam date neku uputstvo, šta mi da uradimo da se nađemo u tom prilogu, eto, mi bismo voleli, mi bismo stvarno voleli. Možda da mu svira, ne? Iako bi mogao najavu za moj nastup da pusti, ne mora puno. Kad ti je nastup? Reci kad ti je nastup. Vi ćeš na privremenom organu, čovječ. Nastup je takav da bukvalno i da Šapić ne pusti, vi kad odete na nastup, mislite da vas je Šapić poslao na to. I ja da zamolim da pusti malo Crnu listu na privremenom organu. Ja ništa, evo, Buraziru, meni ništa ne treba. Pusti, samo kažeš, joj, budale su nešto kenjale. I što se mene tiče, uopšte ne moram da idem na organ, ali ajde, ako idete svi, idem i ja. Pa dobro, ali idi privremeno, šta? Takav je Bane, kad svi idu. Pa 5 minuta, čoveč. Ne treba praviti dramu. Evo ga, dragom fazonom, 5 minuta, pošto računa. Čiđa večeras sve vreme ima ove zanimljive priloge o čudnom govorenju na televizijama. To je ovo što smo rekli, kada je potreba za gostovanjima intenzivna, kada ti gostuješ stalno, a nemaš kapacitet da, jeli, gostuješ stalno, onda se događa. Padnu ljudi lako u vatru. Puno toga kažu. Razni lapsusi, razne nelogičnosti. Tako je. Iz mnogo reči proiziđe još neka čudna rečenica. Pogotovo za neke. Da, pogotovo za premijerku nekadašnju. U red. Imaju kamere, možemo u svakom trenutku da vidimo ko uđe u WC papir, bukvalno ko ono, videla sam i taj video iz tesne kože. Da. Ko uđe u WC papir? Dakle, imaju u skupštini te kamere i onda oni gledaju kad opozicija uđe u WC papir. To mora da je neka metafora, ne vjerujem da ona to stvarno misli. Pa ne, umiš ti da uđeš u WC papir? Isi probao nikad? Zašto ja ne znam o čemu se radi, čisto me zanima da... Pa ne ume da uđe u ubrus, znaš. Zavisi koji je, ako više slojni može. Ako je da, više slojni moguće. Ako baš namotaš. Jel ulaziš u rolnu ili na listić? Ne znam, Burazeru, imam 50 godina i već i to WC papir ulazi u mene. I sad je kontra neka priča koja ne razumijem. I to je problem isto. I to nije baš najbolji. To samo malo staviš na i... Znači... Nema veze. Ne razumijem koncept ulaska u WC papir. Eto, to ne razumijem i... I zašto oni špioniraju kroz te kamere ko ulazi u WC? To je zanimljivije, da. Gde su postavljene te kamere? Znate šta se desilo? Vi uopšte znate šta se desilo. Opozicija je gađala vlast toalet papirom. A onda je toalet papir uzela snimak, pošto naravno opozicija je morala da uzme toalet papir iz skupštinskog WC-a. Onda su ovi snimili nekoga, ne znam ko je,
Pa nazorni snimak snimili su dvoje... Nebitno, nekog iz opozicije kako iznosi toalet papir iz WC-a i onda su pustili samo to uz naslov opozicija krade toalet papir. Ali ne znam da li je krađa jer su oni iskoristili odmah tu skupštinu. Pa nije, o tome se radi da su samo prenamena toalet papira, tako što zove. Toalet papir je zašto? Za brisanje. Tako je. Ali da li se insistira na tome čega? Da, da kažem prenamena samo. Tako je. A ovaj, jel to ne znači da su kamere u WC-u? Ne, u hodniku. Kamere su u hodniku. Ti vidiš ko ulazi u WC papir i onda vidiš kako izlazi iz WC papira. Da. Razumim. Što je okej, znaš ko je, ali... Jer se renoviraju skupštinski WC i postoje samo... Nije krao, znaš, da je odno kući, onda bi bila krađa, on ga iskoristio tu u skupštini. Mada, mislim, kad bi me, recimo, slučaj odveo u skupštinu i mora da odim u WC, ja bi ovako... Ja bi stavio kačket. Nešto bi da me... Ne mora svako da vidi ko je bio. Tako je. Možda bi se i pokakio na hodnik. Ali stavio bi... Pa kad već snimaju da vide sve. Morao bi da mi bluraju... Kao Haški Svedok, razumeš ono? Svedok dva. Jesi šorao sam dva puta. Ja sam morao da kakim. Gospođa Brnabić, predsjednica Skupštine, ona je provela, recimo u ovom gostovanju, oko 50 minuta. Od toga je sigurno 35 minuta pričala o toalet papiru. O toalet papiru. Više slavno je pričala. Dobro, to je analna fiksacija. I to je ponovila jedno te isto, je ponovila 40 minuta. Da ne vrem da ona ima analnu fiksaciju. Ne znam šta je, ali ako se baš toliko fokusiramo na taj aspekt, misliš da je to analna fiksacija? Nešto nije u redu. Nešto nije u redu. Dobro, mislim da si bacio potpuno novo svetlo, da nijedan gledalac nije razmišljao u tom smeru. Ali evo sada, uvijek nešto novo u našoj epizodi. Dragane, hvala ti puno. Dragane, hvala ti si, kao psiholog sigurno znaš o čemu si pričao. Broj nedelje. 100% verovatnoće da je sudeći po tome ko tamo sedi, dobro što je neko konačno doneo toalet papir u skupštinsku salu. 98% verovatno će da postoje pripadnici BIA kojima je baklja osnovno sredstvo za rad. Bane, ti si angažovan od strane Ministarstva za kulturu i informacije da pratiš kvalitet humora u programima televizije sa nacionalnim frekvencijama. Jeste, mislim, to prave se interni izveštaj, nisu za medije, ali jedna zanimljiva stvar se desila, pa sam hteo da podelim s vama, ako se sećate... Probijena je ta Evropa, konačno. Ako se sećate vice od prošle nedelje Sarapino. Kako se ne bi sećao? Ostavili ste da nismo samo mi gledali vice, da se nije samo nama svidio, već i neki... Vice je našao svoj put, ceo svet. Ovo se desilo istog dana, pogledajte. Bravo, Sarapa, brate! Beogradskog centra za obaveštavanje i uzbunjivanje Avram Izrael. Znaš, Ceco, kad pričaju dva štrebera? Šta kaže? Evo ja kaže, jao, roditelji su mi otputovali. Kaže, blago, a tebi možeš da učiš na glas. Eleks, nek si me nasmio. Jako lep strip. Da, to je bio taj summit za energiju tu i svi su bili tu. I dobro išlo sve do momenta dok Orban nije uletao. A humor ne poznaje granice. Da, da. To Sarapin. E, nije bio tu kraj Orbanove z***ice, posle Mađarska igrala sa Kosovom. Da, bre. Posle Mađari prave nuklearnu... Da, pa je dobio proteste, traže... Mađari jedino nuklearno što prave je gulaš, nuklearni gulaš. Prave elektrane. Ja sam to više puta probao da preživim i nisam uspeo. Điđo... Sarapin humor i dalje pratimo. Koji je sve bolje, kvalitetniji, ima ga, ima ga. Biće toga još. Njegov humor dobro ide sve dok ne izgovori. E, onda krene. Humor je dobar, delivery loš. Eto, saveta malog. A da, da. A dobro, to može reši vežbom. Može, malo spod ugledala i... Ali Sarapa i vežba u istoj rečenici, to nekako ne ide. Pa nikako ne ide. Pogledajmo mali još. Očigledno je da mu vežbanje nije. Evo, danas imate informaciju, tumačenje gde bi se ti francuski vojnici angažovali, a da ne dođe, da to ne bude povod Rusiji za direktan sukob sa NATO, kao bili bi na tim nekim sporednim aktivnostima, obezbeđenju objekata, obuka, da, pozadinci. Znači... Pozadinci! Ali dosta zadovoljan on kako vam se on tu našao. Znamo šta je mislio, pa pozadinci. Ali se on slatko nasmeje. Top G i Furun G. Biće toga još. Biće toga još, pa da. To je tada je krenuo. Ko će se nasmeje? Meni je drago da je gospodin Sarapa zadužen za Comic Relief. Ja mislim iskreno, evo, šta je moja procena? Da je Sarapa načuo da je ovde petak veče upražen termin od septembra. Pa da, i to je meni palo pamet. Da se kandiduje ko veli, brate, ako treba, debeli, duhovit čovek, ja sam taj. To je, da. Tako da, mislim da ćemo da vidimo, ko zna, sve je moguće. Znaš, ako malo bude poboljšao kvalitet,
I realno je... A samo delivery da sredi, sve ostalo je okej. Pa da. Ma oni da je sam, bolje bi to izgledalo, nego smetaju ove devoje. Da, ove lepe žene oko njega gde koncentriš. Na Pinku nije sve ružičasto, iako bi čovjek pomislio da jeste. Da. Najveći problem je organizacija. Jeste, znači videli ste, Sarapa funkcioniše perfektno. Zato što se ne oslanja na druge. Tako je, organizaciju drži u malom prstu. Zato što ima ljudi iza sebe, što se kaže pozadince. Tako je. A ko ima muku s organizacijom, ta ima i frku u programu. Svi vide koje je najvažnije. Neka sedne, Ivica, slobodno, sad ću preći. Da. Evo dok se pridruže Ivica, Ivica će da sedne na svoju poziciju. Verujem da postoji neko ko će da ga uvede ili ću ja morati da izađem iz emisije da uvedem gosta. Ok, ako moram, nije problem, uradit ću i to, pošto sam pored voditeljke, verovatno je neko ko treba time da se bavi u programu. Požar. E, pa kao u raju. A šta radi Ivica sve ovo vreme? Šta radi? Stoji kao... Čeka da ga neko uvede. Ja ne znam, ali ja sam hteo da pomognem... Da ne kažem, ne de Bože, koleginici. Bane, dođi, molim te, ljubavi, dođi ovde. Sedi ovde, evo tu. Ovde spusti guzu. Molim te, sedi. Malo se nasloni, onako šeretski, okreni se prema kameri. Ja sam samo hteo da pomognem Jovani. Evo, ovoliko je jednostavno, okej? Zaposliš nekoga ko radi te stvari i nekoga ko je pametan, odgovoran, profesionalac. Lep. Lep, uljudan pre svega. I nemaš nikakvih problema, ti radiš, ne razmišljaš ni o čemu, čovjek radi svoj posao. Mislim, u principu tako televizija funkcioniš. A ako te zeznu ovi tvoji, onda ćutiš i oreš sama, zato što ovo što radiš nema nikakvog smisla prema tim ljudima koji su deo tvoje ekipe. Jedino što je problem s njim, kada on dođe tako i sedne u studio, što nemamo čovjeka koji bi njega izveo iz studija. Ma ne vidi ga. Jer on radi sve. Da, tako, ali on sam izađe, vidi. On je poluautomatski, znaš. Ali za slučaj da ste mislili da ludilo nije uzelo maha, uzelo je maha, tako da evo jednog priloga koji pokazuje svu bolest srpskih televizija u ovom trenutku. Ko pokušava da se ponaša kao princ, dakle da osvoji Evropu u stilu Napoleona. Da li se u Francuskoj Ibro izdvaja i neki novi lider koji bi hipotetički mogao da nasledi Emanuela Macrona? Pa u ovom trenutku ne. Dakle, u ovom trenutku ne. Francuska je jedno društvo koje... Imamo fon uključenje. Znači, na fiksni, a? Jovana se polako transformiše u viteza koju. Kad se zvoni... Ja bih ovaj segment nazvao Mushroom Fantasy. Znaš, ne vidim drugo objašnjenje. Da, ide u tom pravcu. Da, kao London, ono, telefonska govornica, ogroman buket crvenih ruža iza ono u majci na bretele, znaš. Tema ozbiljna, ja bih rekao... Macron, Europa, ludilo. I sad kao gost je na Zoomu, znaš, a ona je analogno kao... Da zvoni fiksni. Fantastično. Ja ne znam, vidi, to je sad kao ja sam napravila ovu scenografiju, tu ima se koristi. Pa evo ja imam ovu scenografiju, pa ne ješemo džoku svaku epizodu. Ali na Ivici smo, tu smo. To je on je, kako bih ti rekao, igra u kadru, ali nije, razumem. Ili bar ne ješemo dok su upaljene kamere. Da, u svakom slučaju... Znači sad kad ti zazvoni fiksni, nije baba, nije neko da ti nešto prodaje, možda bude Jovana. Samo Jovana možete, osim možete zove i ova Elektra. Da, ja sam ispratio, to je Elektra je dirala Jovaninu. Je se kaže dirala ili dirao? Diralo. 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 Elektra je diralo Jovanin telefon i slušalicu. Jovana se silno naljutila. Ne sme se pipa sluška kad Jovana nije tu, znaš. E, pogotovo ne ona da pipa slušku. Tako, dok ja, na primjer, ovde dozvoljam svima da pipaju ovo, znači... Da. Nemam nikakav problem s tim, znači, mi kasa su kasa, znaš. Da, problem je, ovde ima struja, će da... Mi kaca su kaca. Oni srvače kažu, uđi, dođi, pipni kitu, sve. Dođi, brale, dođi, pomazi, bre, sve kako treba. Ajde, molim. Vreme za lažne vesti. Brod koji je srušio most u Baltimoru od ranije poznat policiji. Jugoslavija prodata po početnoj ceni, a i hotel takođe. Ako Srbija uvede nuklearnu energiju, to će biti najranije 2039. godine. Tako da ako ste se ikada pitali, Srbija će eksplodirati najranije 2040. godine. Opširnije u vestima u 11. Molim vas, ne uvodite nuklearno. Znači, molim vas. Ni modularno, ni nikada. E sad, da ne bi ljudi mislili da je samo kod nas sranje,
zajednički jezik zemalja bivše Jugoslavije. Da, upravo smo konstatovali da nema velike razlike u politici. Nema, tako da čak i kad se uđe u Evropsku uniju ne pomaže mnogo. S tim što to kao jedan virus koji prati izborne cikluse u zemljama na Balkanu. Da, čim su izbori ide odmah. Tačno, vidi se ko ima temperaturu. Vidi se neki simptomi. U Hrvatskoj se približavaju izbori i uvek to sad. I sad, obično je to vreme kad se nekako Srbija ponovo postane tema. Međutim, ovaj put je nešto drugačije zato što su... Krenuli su malo sa Srbijom, da su skapirali da je jača pečeva. Znači, počeli su Hrvati međusobno da se svađaju. To mnogo liči sad na ovu našu scenu. Nekako smo im sad nešto u drugom planu. I najveći sukob je na liniji Plenković-Milanović. I to se stvarno onako udara ispod pojasa i među nogi. Dobro, ne može se reći da Srbi ne učestvuju. Pa mislim, posredno da, evo da vidimo. Da hrvatski narod vidi tko je što napravio, tko što nudi, tko je u biti normalan, a tko nije. To je cijela poanta, jer ovo što on radi, to je najneupućenije mi je jasno da nešto ozbiljno s njim nije u redu. Dakle, ne čude se samo Hrvati, čude se ljudi izvan Hrvatske. To je veliki problem za nas. Dakle, ta vrsta političkog nasilništva gdje on napada sve ljude, bilo da su institucijama, da su mediji. Ja ne znam što se u tom košmaru u njegovoj glavi zbiva, niti je to naš problem. Ono što vidimo, vidimo jednog gubitnika. Da. I ima i odgovor. Imamo i odgovor, naravno. Ja ipak nisam tak naivan tip. Bez obzira što bi se Plenković obračunavao, jer mi smo iz istog kvarta, ne? A on je puno više bio s mamom i mi nismo iz istog kvarta i tamo gdje sam ja odrasao, on bi došao vjerojatno u blindiranom autu. Da, bi došao u blindiranom autu. Jer je ovo iz, znaš kako, zavlja s asfalta. Da, ne, meni je uvijek najzabavnije kad Zagrebčani se svađaju ko je veći mango. Ko je veći mango, da, imaju tu sad nivoju uvreda. Sam se teo jednu stvar da kažem, inače vokabular mnogo gori od ovoga, uvrede su mnogo gore, ali prosto standard naše televizije ne dozvoljava da puštamo tako smeće. Ja mislim da se Hrvatska u predizbornom ciklusu srozila toliko nisko da mi ne smemo. Da, idite malo na YouTube da vidite šta se govore jedan drugom zaista ispod nivoa prosto našeg. Ranije je bilo ono kao da kažeš nekog da je srboljub, udbaš, pa možda kažeš da i sad je novi element, nisi mangup. I to je sad neka kao ulični... Jeste, imaš i ono, ako se pozivaš na Jugoslaviju, isto ne valjaš. Da, da, da. Ali ako se pozivaš na Ustaše, onda si okej. Jednoj strani, drugoj nisi. Tako je, pred izbore je važno da ti je deda bio u Ustašama, a ne u Partizanima. U Ustašama, a ne u Partizanima, tako je. Bez obzira koja si opcija. Tako da, eto, ako ste mislili da je... Ako ste mislili da mi nećemo zaraziti ceo Balkan, molim vas, berite se. Ima tamo još da se napreduje. Ali da bi bio malo u odbranu srpskih novinara, Lokice, širom sveta ljudi prave gluposti. Pa, prave gluposti. Težak je posao. Težak je posao, vesti smenjuju jedna drugu brzinom svetlosti. Međutim, ima i ona momena da smo mi postali ozbiljna velesila u poslednje vreme, i vojna, i naučna, i nuklearke, helikopteri, avioni, mislim, svega ima, jel? Da, ima. Tako da nas se ne plaše samo ovi naši okruženju, plaše nas se i... Pa kod nas je G klasa daje u Skinder, jel? Proti kao... Da, ima to. Ja? Da, G klasa, da, u moje vreme testovalo puh. U drugom slučaju, svetla se plaši, pa evo isto donosi britanski Daily Telegraph, donosi sledeću vest. Ako možeš ti da pročitaš, pošto to radiš bolje. Kosovo calls on British troops for protection. Albin Kurti calls on Britain and NATO allies to defend the Baltic state from threat of new Serbian invasion. Pa na kome smo sami slučaju... Baltičku državu Kosovo od srpske invazije. Znači, izgleda, bilo nešto, možda mi nismo znali, možda je to, nemam pojma, duboka država ili ko već, bio je neki plan da mi napademo Baltičke države. Mislim da je zabuna do toga da ovi koji su htjeli da pomognu Kurtiju, oni misle da on predstavlja neku Baltičku zemlju. Srbi napali Baltičku zemlju, ne znam, ali moj... Preko Rusije možda. Morali bi da se napešačimo. Ali čekaj, Danijela Sheridan, urednik za pitanje odbrane, da kažem iz pitanja. I ona sedi u... Ali ona je ekspert. Ona je ekspert, ne, da. Ja mislim da je što drugo, ja mislim da... Mislim da nije dozvoljeno da kažem ovo što mislim sad. Onda ni nemoj. Mislim da je došlo da... Jer moja... Čini mi se da Kurti prosto voli da... Izgleda ćeš ipak... Poli vojnike, čovjek, da kažem. Dobro, drugo je problem. Možda snimaju se nešto. Ne znam šta rade, znaš, ali... Ali bi sad treba, recimo, Ivica Dačić da kaže baltičkim zemljama da nema razloga za strah. Ne, Ivica Dačić treba da kaže da Srbija ne može da vrši invaziju na svoj teritorij. Baltičkoj.
Ako žena misli da smo mi baltička zemlja, to je njen problem. To je to, da. Da. Ima jedan problem, ja sam to i lično doživao, moja supruga je poreklom iz baltičkih zemalja. I to je živa. Tako da je to unelo dosta veliki razdor u moju porodicu. Ti si prvi uradio invaziju na Baltičku. I nije Albanka. I nije Albanka, tako da ja sad imam unutrašnji politički problem. Ali ti vršiš invaziju na nju već godinama, tako. Pa u tome je problem, sad ona hoće da se brani. Ona, ona hoće sada, sad je naša. Pročitaj lovu u novinama i traži pomoć. Okupator, okupator. Traži pomoć iz Britanije ili... S Kosova. Nije dobro, za kraj smo ostavili najču zemlju u regionu. U svakom smislu to je Crna Gora, jeli... Moja, što se kaže, pa naša. Prapostojbina. Svi su nekad. Svi su nekad bili u Crnoj Gori. Ovaj, bukvalno najjača zemlja u regionu. Stvari koje možete... Manasvijet je. Da, Manasvijet. Stvari koje možete vidjeti u Crnoj Gori ne postoje nigde na ovom svetu. Bukvalno. I jednu takvu temu nam je doneo Draganče. Jeste, jako je zanimljivo, pošto bliži se sezona, a u Budvi ovaj, je nekako stanje varedno. Uhapšen je bivši predsednik opštine i... ovaj, ostalo su, kako bih rekao, bez glave kuće. Ima nešto, je li ima neki Ivan Ivanović u skupštini? Ima dole aktiv, da. Stiže meni press clipping, 30 objava. Ja rekao, šta sam sad uradio, bate, nisam ništa uradio, ima 3 dana. A ono, Ivan Ivanović, taj iz Budve. Znači, 20 tekstova o čoveku, ne znam ko je. I onda neka dva gde nije on, ja pogledam ono, Džus, ovaj reper. I ovaj pisac Ivan Ivanović ima... Ja molim Ivan Ivanović da se smire. Jebo, nemoj sad da me... Ono... Ima i ona iz, iz Pokreta naše. Nema se... Ima, da. Ma se izdogovaramo koji Ivan Ivanović u kom periodu godine ima aktivnosti. Da. Znači, ovo je za mene neprihvatljivo. Ali ovde nije on tema... E, ovde je skupština, bila sednica skupštine grada Budva. Tema je originalni model Balše Božovića. E, gde je originalni... Znači, pošto je prešjednik skupštine opštine u zatvoru i nije omogućen... E, u zatvoru ili je kući? On je, kako kažem, u jednom stanju, kako kažem... Ja mislim da nije mirovanje, u zatvoru. Mirovanje, u zatvoru. Ne, ne, ja mislim da on... Samo... Bio je uhapšen, da. Bio je uhapšen, ali, ali, ali je zatrenut, dobro, to ne znamo šta je, pa ne... Imao je neke probleme sa... Nije mogo da dođe. Ni, sprečen je. Da. I, kao što se zna, u Crnoj Gori se sve shvata vrlo lično, porodično, on, pošto ne može da dođe, ide predstavnik porodice, njegov sin, Balša Božović. Da li je sin odbornik, da li znamo? Ne, on nije odbornik. Znači, sin nije odbornik, nije... To je, Čačo me poslao da, da vam kažem. Evo kako izgleda obraćanje preko posrednika, poslao je malog. Ja sam Balša Božović, došao sam danas u ime moje porodice i mog oca Mila Božovića, samo da razjasnim političku situaciju u kojoj se nalazimo, kao i ovu tačku dnevnog reda koja je danas na sjednici. Moj otac je 100% saglasan s tim da se izglasa njegova takozvana suspenzija i da time izađemo i prebrodimo ovu političku krizu u kojoj se nalazimo pred proteklih par mjeseci. Međutim, kao što vidite, nisu određeni odbornici naše koalicije prisutni na današnjem sastanku. Time bih samo htio da zaključim riječima moga oca. On je rekao da bilo ko ko ne izglasa današnji akt, da to radi isključivo radi nekih sitnih ličnih interesa i da bi, ako išta osjećaju prema njemu, prema ovome gradu, prema izbornoj volji građana, trebali je dođu i da izglasaju ovom. Međutim, kao što vidite. Hvala na pažnju. To je to. Puče bruka, ovi što nisu došli. Mislim što nije. A šta, meni je samo, da, ako on nije odbornik, znači da ti... Ne, nije, nije. Uđeš u neku skupštinu čega god. Kažeš šta imaš. Dođeš da govori, to, mislim, nemam pojma da li to... Ne, ne, poslala Tajo, dobro. Sljedeća epizoda, Staša sedi ovde i kao... I samo pre... Posla me i otac da kaže... Ovako vam. Nije moga danas da dođe. Najvažnije da misliš ono što govoriš. Nije smiješno. Ali evo vidite, ovi ostali klošari nje su došli isto. Aleksić je ovde da sedi, ali... Zbog nekih ličnih interesa. Zbog nekih ličnih interesa. Sitnih, a tata je bio opravdano sprečen, strašno ga je boljelo, nije mogu doći. Tako da... To je dobar koncept. Ne mislim ništa negativno. Stvarno, Crna Gora je najjača zemlja na svetu. Bukvalno najjača zemlja na svetu i to treba ostaviti tako, ne mešati se. Samo oni razumeju o čemu se radi. Da imamo šta bi Kennedy rekao da je u Srbiji. Ask not what your country can do for you. Ask Mitch Grishic to go to Mongolia before you may model a nuclear plant. Dobro, idemo na lepe vesti. Lokice, tvoja lepa vest. Moje, sa velikom radošću vam donosim ovu lepu vest. Naime, Raša Todosijević, možda jedan od najvažnijih konceptualnih umetnika ikad koji žive na ovim prostorima, je zasluženo dobio ovaj godiš, nagradu za životno delo od Udruženja likovnih umetnika Srbije. Molim aplauz. I ovom prilikom hoću da
Po našem skromnom mišljenju predstavi možda jedno njegovo najznačajnije delo. Ono se zove Edinburška izjava koja govori o tome ko profitira od umetnosti, a ko pošteno zarađuje. Ona je napisana na 70. godine na 14 strana. Ja bih pročitao samo poslednji deo. Psiholozi i sociolozi koji izvlače nebulozne zaključke o umetnosti i to nam bleferski prodaju kao veliki doprinos boljem razumevanju umetnosti. Filozofi koji pišu o umetnosti, a koju nikad stvarno nisu ni razumeli. I svi ostali jeftini politikanti koji su se na taj novit način preko svojih roditelja, prijatelja i veza dočepali sinekure, pa sole pamet umetnicima i od tog besmislenog posla zarađuju za dva života. Dragoljub Raša Todosijević, Beograd, 21. april 1975. Neke stvari se nikada ne menjaju. Nikada. Zato je veliki Raš. Apsolutno. Điđo, tvoja lepa vest. Moja lepa vest je da je počeo raspust mojim klincima i da su oni prvi dan raspusta iskoristili da dođu s tatom na snimanje i dosađuju se neviđeno tamo. Tako je, da je cijela maska kako tata radi pala u vodu. Sad ste videli da se tata u stvari zeza i još to i naplaćuje. I samo da jedno... I to će vas obeležiti za ceo život. Uvijek ćete misliti da možete i vi na zezanju da zarađuje. Samo ne znam da li si vidio. Nije mi to kako znam. Jedno dete tapše, drugo nije tapšalo. Drugo zevalo. Da, da. A to je tako uvek. Tako je, da. Draganče, tvoja lepa vest. Pa ajde da iskoristim priliku i kažem da smo proslavili 81. rođendan moje mame Dare. Bravo. Bravo. Htio bih da vam skrenem pažnju na jednu izložbu koja već postaje tradicionalna da ostanemo u likovnoj kulturi. Zove se Medvedić i ustanova kulture Parobrod. Već 11. godinu za redom napravio izložbu gde veliki broj umetnika slika na temu medveda. To je kao početak proleća. Izložba traje do 4. aprila u Parobrodu. Zaista zanimljivo. Vidjet ćete medvede u svim oblicima i formama na vrlo duhovit način prikazano. Toplo preporučujem. Mečka je... Izložbu otvara Mile Dodik. Mečka je definitivno izašla iz rupe, tako da... Mala šala, Mile. Nisam kao posake, kao mala šala. Bane. A moja vest nema veze s kulturom, privatno... Normalno. Tako je, šta? Privatno, potpuno. Prošle nedelje mi je bio drugar, donao neki poklon koji sam očekivao, ne mogu da kažem šta je, ali odličan poklon, vrlo smo zadovoljni svi u kući, tako da, lična lepa vest. Very nice. I da kažem tom drugaru, samo nastavi tako. Znaš da nam je... Neka žena nam je napisala komentar na YouTube-u, je napisala da smo postali kao Radio Šabac i da stalno iznosimo lične ovde stvari, lepe vesti. Privatizujemo program. Privatizujemo program i da nju baš briga šta radi Lola i Aleksej i Tamara i da ona ne zna ni kako se zove žena ovog Zdravka Čolića, a zna šta rade Lola i Tamara. Da, a sad mogu ja to onda, pošto ove lepe vesti su bile moja ideja kada smo pravili ovu emisiju, ja sam baš mislio da je to... cool da mi kažemo šta nas privatno očarava ili muči i tako dalje, kako biste videli da imamo ideju da ovo bude jedan prisan odnos između, kažemo, TV lica i gledalaca koji to gledaju. Znači, ovde mi odradimo ovde 48 minuta, malo vas zabavimo, ako nam Bog pomogne, ako ne uspemo, ne uspemo. I onda na kraju mi smo obični ljudi, slavimo rođendane deci, volimo svoje roditelje, volimo svoje žene, skoro svi. Tako da je, u principu, ja mislim da je to okej. Ja mislim da je mnogo bolje u životu da one ljude koje gledate, koje vam ulaze u dom, da o njima sve znate, da ne bi bilo neke zabune i nerazumevanja. Tako da eto. I da znate da su i Tamara i Naca i Aleksa i Lola super. Sprdaju se svakog dana, neviđene stvari rade. Neviđene stvari rade. Lola je juče, da znate, samo iskenjala ovakvo govno. Kao ovo. I želim da s tom mišlju odete na spavanje večera. Ostavite se nama i posle reklama. Zabavlja vas Ben Dane Štajduher, bez Dane Štajduher. We'll be right back.
Hvala svima što ste nas gledali. Nadam se da je sve do kraja bilo zabavno. Možda poslednjih par minuta i ne. Ali eto, dali smo sve od sebe kao i uvek. To je to. Želim dobro zdravlje. Lepo se naspavite. Proleće je stiglo. Sve će vam delovati bolje nego što jeste. Uživajte u sunčanim danima. Provedite što više vremena sa svojom porodicom. Kad se sve sabere i oduzme, koliko god da vas nerviraju, šta god da rade, zapravo je porodica jedino što imate. Posle porodice dolaze prijatelji i od trećeg mesta pa nadalje više ništa nije važno. Vidimo se u petak na ovom istom kanalu. 20.30. Večer, Ivanović. Laku noć.